Kao što neki od vas znaju, ja imam svoju stranicu koja se zove isto kao i moj YouTube kanal. Samo što tamo izbacujem kontent na engleskom jeziku, a odlučio sam da počnem da snimam na srpskom. Zašto sam to odlučio? Jeste zato što mislim da jednostavno našom sferom, da kažem varaličarskom, vlada neki loš mentalitet i vladaju neke loše vrednosti. I volao bi da to malo promenim, volao bi da pomognem mlađim ribolovcima da što pre pokušaju da shvate mehaniku, da kažem, varaličarenja. Dakle, ja nisam nikakav profesionalac, niti sam bilo kakav takmičar ili bilo kako god da se nazovem. Jednostavno bih volao da pomognem, da prenesem svoje neko iskustvo i svoje neke, da kažem, uspehe na one najmlađe i da možda, kao što svaki varaličar voli da čuje tuđe iskustvo, tako bih ja volao da ga podelim sa vama. Dakle, na ovom kanalu ću pričati o raznim tehnikama, o raznim varalicama, vrstama varalica, ići ćemo malo dublje u, da kažem, mehaniku određenih načina varaličarenja. Moj cilj je da, pošto znam da dosta ljudi ne razume engleski i ne prati, da kažem, strane kanale i strane trendove, sve sam to sam uradio, gledao razne nove tehnike, nove vrste varalica i probao, i volao bih da napravim video i da kažem, raširim to znanje koje sam dobio od tih stranih kanala, recimo kao što su Kanal Gratis, kao što su DB Fishing i tako dalje. Dakle, sa tih stranih kanala, jako mi znamo da u stranim zemljama imamo mnogo više ribe, neke od tih tehnika su se ispostavile veoma dobre i za naše vode, tako da bih volao da to podelim. Dakle, ništa o čemu ću pričati ne pričam na pamet, već sam sve testirao više puta na raznim vodama i ispostavilo se da zaista radi. Tako da, hvala vam što ste pogledali ovaj video i nadam se da će vam se moj rad svidjeti. Pozdrav!